U Beogradu već više od 14 godina postoji prostor u kome umetnost izlazi iz galerije i dolazi među ljude. Mira Adanja Polak je bila tamo i donosi priču o tome kako kroz udruženje Kreativna fabrika umetnica Ana Marinović organizuje izložbe koje povezuju afirmisane i mlade autore, dajući im priliku da svoje radove predstave široj publici. U tom procesu učestvuje i umetnica Anđelija Ilić koja pomaže u realizaciji izložbi i sama se predstavlja svojim radovima. Kako izgleda ova jedinstvena umetnička platforma? Da li je to na neki način retko kod nas, da imate tako otvorena vrata, da svaki umetnik koji misli da treba da se bavi time, dođe kod vas i ponudi to? Je li to retko još uvek? Pa mislim da ima još sada. U to vreme je bilo retko, zaista jeste. Mislim da sada ima možda još nekoliko ljudi, organizacija koji se bave istim stvarima i otvaraju vrata svim umetnicima, ali u to vreme smo mi možda bili jedini. Da li to znači da smo bili negde institucionalizovani i da je nekako, uvijek je moralo da se zna neko da bi vi napravili, na primjer, izložbu. Pa i sada treba da se nađe prostor, treba da nađete nekoga ko će da stane iza te izložbe. A da li je to ranije bilo teže nego sada? Jeste, i prvo bilo je manje prostora na raspolaganju, a u galeriji je bilo jako teško ući, izlagati i one su sve imale svoje neke uslove da ili imati završenu akademiju ili da si završena godina studija, a mi smo otvorili vrata i studentima prve godine i druge i onima koji nisu formalno obrazovani akademski, a ima jako mnogo talentovanih ljudi i tako je priča i krenula od te ideje sa tim ciljem da se pokaže šta oni rade i šta sve znaju. Znate šta je zanimljivo? Ranije je uvek bilo važno izlagati u galeriji, je li tako? I galerija nije bilo mnogo. Nema ih čak ni sada mnogo. A zapravo, umetnost možeš pokazati svuda. Je li tako? To je jako otvoreno. Vi ste to prepoznali među prvima. To je zanimljivo što ste sada rekli, zato što kada smo krenuli, mi prvo nismo imali taj stručni žiri, tako se zove, koji se sastoji od članova koji su obrazovani akademski, da li su to istoričari umetnosti ili su završili likovnu primenjenu akademiju, nego smo pravili ovako u nekom lokalu, jako sličnom ovom gde se sada nalazimo. Emisiju Mira Adanja Polak ekskluzivna umetnost mora biti vidljiva. Pogledajte u celini na našem drugom programu u nedelju 26. aprila u 15 časova i 50 minuta.